Ja sam i dalje zaljubljen u moju devojku i to, kad kažem zaljubljen, to je ono... Ceo fazon. Pa ceo, bro, drži me na pozadini telefona, ono, znaš, totalno sam, i dalje sam lud za njom, to je tako. I treba do kraja života budem lud za njom i zato sam i uvek srećan. A ne ono kao, znaš, kao, ma imam devojku, ne znam, viđemo se jednu nedelju, kako, Bože me sačuje, to ne bi mogu 3 života. Kad se zaljubiš, to je najlepše osjećanje sveta, ali ne znam zašto muškarci stide tih stvari. Stide se da kažu, da, volim svoju ženu, stide se da pokažu ljubav, znaš, meni ono, ne znam, skoro, kad juče prekjuče sam otišao devojci kupim cveće, to random, ono, vraćao sam se, nešto išao sam do nje, stao, kupio cveće, stavio to na kvad, ljudi me gledaju, muškarci, kao, znaš, gledaju na kvadu, kao ja vozim cveće, kao, nije jasno, što drže nije jasno, ono, što moram ja se stidim da krijem to cveće, jer će kao drugi ljudi da me gledaju. Ne, brate, kupio sam svoje devojci cveće. I sad neko nešto mi kaže, jel ti imaš devojku? Pa nemam, pa aj kući. Jel imaš devojku? Imam, si kupio cveće? Pa nis, pa zato je nesrećena, nema tu šta, mislim. Lako je, taj ikebana. Pa nema šta, to su